Eko magazin, ja sam Zoran Stanojević, gledamo. Ima li smisla letovati u Srbiji? Šta je srpski spa centar i kakva je to masaža malinama, na primjer? Znaš, to je mnogo nekih stvari koje mi ne znamo. Može li domaći nameštaj da bude atraktivniji? Kod nas vlada to trenutno neko stanje da se uglavnom kopiraju neke stvari i da to tako ide, a bilo bi lepo da imamo svoj dizajn, da tu piše Made in Srbiji. Kako da se malo preduzeće postavi na tržištu? Ono što smo mi zapazili da je klijentima najvažnije, to je sigurnost, pouzdanost. Šta danas govori osoba koja je Staljinu odnela istorijsko ne? Ovo je vreme kada svi razmišljaju o letnjem odmoru. Ova godina posebno nosi još dve dileme. Koliko potrošiti za letovanje na ovu krizu i gde ići ako bude proglašena pandemija gripa? Jedno rješenje je da ne idete daleko od svoje kuće, to jest da se odmarate u Srbiji. Što otvara pitanja da li je to moguće, da li može da bude lepo, a da ne košta previše. U nekoliko narednih emisija Đorđe Maričić istraživaće mogućnost za odmor u Srbiji. Leto u Srbiji. Pored toliko zemalja u regionu koji imaju more, da li ste ikada razmišljali da svoj godišnji odmor provedete recimo na Palićkom jezeru ili nekom salašu ili možda planini Srbije? U turističkoj organizaciji Srbije kažu da postoji 52 razloga da svoj godišnji odmor provedete u svojoj zemlji. Sad nas zanima da li vredi potrošiti svoju platu na godišnji odmor u svojoj zemlji i kakvo dobro bi to donelo svima nama. Ukoliko stranci nalaze razloge da posete Srbiju, a neki od njih znaju i više od nas samih o njenim lepotama, zašto ne bismo makar jedan godišnji odmor proveli ovde? Ali za to nam je, osim naše dobre volje, potrebna i bogatija turistička ponuda. Šta je zapravo godišnji odmor, koliko je važan i kako bi ga trebalo provesti su pitanje na koje većina traži odgovor na nekoj plaži u inostranstvu. Međutim, prema rečima stručnjaka za medicinu rada, profesora doktora Milana Pavlovića, odgovor je nešto kompleksniji i ne podrazumeva ni more ni inostranstvo. Pravi odmor je kada jedna vrsta aktivnosti zameni drugu, kao recimo gradsku buku kada zamenimo zvucima prirode. A Srbija obiluje prirodnim lepotama. Jedino kome to može da smeta jesu osobe alergične na polen, kao što se odlazak na more ne preporučuje onima sa visokim pritiskom. Za njih naša zemlja jeste idealna jer obiluje oazama zdravlja. Bez obzira na radno mesto, zdravstveno i finansijsko stanje, profesor Pavlović jasno poručuje: svako treba da iskoristi svoj godišnji odmor, poželjno ili bar deo godišnjeg odmora. Neki ljudi ne iskoriste. Meni se nekad desilo, nisam mogao da iskoristim sve zbog obaveza. Ali ako ne može da ide u van Beograda, onda može iskoristiti taj godišnji odmor u Beogradu. Ako nema opasnosti od epidemije u Beogradu, može iskoristiti odlaskom šetnjama po Adi Ciganliji, po ovim drugim mestima u blizini Beograda gde finansijski neće sebe opteretiti mnogo. Ako epidemija gripa ne bude okončana, ja neću ići na more. Ići ću onda u selo ili na planinu gde je manji broj ljudi. Ipak postavlja se pitanje da li Srbija i njeni ugostitelji mogu da nam ponude odmor kakav nama zaista treba. Odmor koji bi nas relaksirao, zabavio, zainteresovao i animirao. Da li srpski ugostitelji mogu da nam ponude kvalitet usluge i cenu ista onakva kao što je u inostranstvu? Pa da onda zaista imamo razloga da kupujemo domaće, kao kada recimo, hvala, ovaj sok u pitanju. Baš volim kad je dobro i još domaće. Zato sam, kao i većina ljudi, o tome prvo razgovarao sa svojim kolegama na poslu. Ja Srbiju doživljavam zaista, u svoje ime govorim, kao zemlju za vikend izlete, trenutno. I mislim da je za to potpuno idealno. Dakle, odete negde na 2, 3, 4 dana i tu u Srbiji imate i šta da vidite i šta da obiđete i da vam bude prijatno i da se odmorite. Ako po Srbiji krećete kolima, onda prvo kupite rezervne amortizere, jer su putevi toliko loši da ćete sigurno oštetiti svoj auto. Ja stvarno mislim da je Srbija zemlja koja pruža dosta toga, međutim, zaista se nismo potrudili, kao i u većini stvari, da sve svoje lepote mi na pravi način predstavimo i izreklamiramo. Imamo Vrnjačku banju koja je predivna, mislim, to je stvarno... Ali opet treba stići do Vrnjačke banje. Pa treba i stići do Vrnjačke banje, ali onda kada stignete do Vrnjačke banje, cene, barem kada sam ja bila pre 1 godinu i po dana, kada smo bili, radili smo Srđan i ja u Vrnjačkoj banji nešto, pa smo bili, cene, boga mi, su, kako da vam kažem, kao u jednom od boljih turističkih
centara negde u inostranstvu. Ja, na primjer, imam prijatelje koji imaju na Rajcu, mislim, govorimo o Rajcu. Znači, Rajac je tu, strašno blizu, 100 km. I to su ljudi koji su, eto, recimo, godinama živjeli u Španiji. Živjeli na moru u Španiji. Tamo radili i vratili se. I svoje su zimovanje i svoj godišnji odmor proveli ove godine, znači onaj zimski, na Rajcu. Kad su se vratili, ja sam samo slušala fantastične priče. Tako da, verujem da ako je njima bilo dobro na Rajcu, recimo, na primjer, ne verujem da bi nekom loše bilo, jel? Jer već su videli šta su trebali da vide od tog glamura i svetskog turizma. Postoje ljudi koji dolaze sa decom kojima je u svakom slučaju potrebno ponuditi sadržaj, jer tu decu treba držati animiranom. Ukoliko je deci dosadno, vama će odmor da propadne. To je situacija koja je potpuno jasna kao takva. I takođe postoji onaj drugi tip turista koji očekuju intelektualni sadržaj. Dakle, očekuju da na turističkim mestima vide mnogo toga zanimljivog, da ponešto nauče, da saznaju nešto iz istorije. Dakle, treba im pripremiti i obezbediti vrlo organizovane i dobre ture. Pretražujući po internetu, lako se može doći do cene aranžmana. Tako smo mi našli jedan aranžman od samo 120 evra u Egiptu. To je bila naša najniža cena. Naravno, treba uzeti u obzir i vreme odlaska, kao i usluge koje su uključene u tu cenu. Jedno je sigurno da mladi bračni par sa jednom prosječnom zaradom od 340 evra može sebi da priušti ovog leta i Grčku, i Egipat, Bugarsku, Hrvatsku, Tursku, gde zna šta može da očekuje za svoj novac. Koji su to aduti naših ugostitelja koji bi nas naveli da razmislimo da svoj novac potrošimo u sopstvenoj zemlji? Srbija ima prelepa seoska domaćinstva koje nudimo poslednjih par godina, odnosno koje promovišemo. Cene su jako pristupačne, znači za naše ljude. Kreću se od nekih 500-600 dinara do 1200 dinara, znači na bazi polupansiona, do nekih 2000 dinara na bazi punog pansiona. Ne svati se samo na to da neko dođe na nekom domaćinstvu i da samo tu spava i jede, znači tu, da kažemo, domaću hranu, već i da što više vidi na tom prostoru. Po našoj gruboj računici, oko 450.000 prosečnih plata, odnosno minimum 153 miliona evra će građani Srbije ovog leta potrošiti na turizam. Šta treba da urade domaći ugostitelji pa da od te sume uzmu više od 2% koliko im se smeši, sudeći po anketi na sajtu Jute. Ekipa oko magazina istražit će za vas gde se u Srbiji može odmoriti bolje za manje novca nego u inostranstvu. Čini mi se da je moj kolega Branko nekako najbolje objasnio razlog naše nezainteresovanosti da odmor provedemo u svojoj zemlji. Uvijek kad gledam emisiju Joce Memedovića, sasvim prirodno kažem, čoveče, kako tamo nisi bio? Evo vidiš kako je čovek našao i kako su gostoprimljivi. I šta je srpski spa centar i kakva je to masaža malinama, na primjer. Znaš, to je mnogo nekih stvari koje mi ne znamo, koje su oko nas i možda zaista zbog nekog neznanja želimo više tuđe nego naše. Onda hajde zajedno da otkrijemo Srbiju pre nego što nam je drugi otkriju i krenu skupo da nam je prodaju.